100.000 lajkova izvaćamo našu zajedničku pesmu. Ja neko prebio. Uzeti ovde da ga zasjenimo. Daj, vidi šta si mi napravio. A tako ne treba? Ne treba, nemoj da stišćeš toliko. Aha, ja mislim da je sve ovo jedna velika greška. Znači, revije nisu spremne za ovaj look, a niste ni vi. Predstavljam vam Anjin novi izgled. Wow! Došli u moj novi video sa ženicom mojom. Trenutno je ružna, ali sam ja tu da je ulepšam. Ljubavi, ima da sijaš. Ovo sve ima da transformišem. Gledaj tamo. Ovo sve ima da transformišem, da izgledaš kao Afrodit. Kao boginja ljubavi i lepote. A ne ovo sad. Izgledaš kao neki dečačić. Šta radimo danas? Danas šminkam Anju Ba. Moram da je transformišem jer stvarno ne mogu više da je gledam u ovom izdanju. Ona je u fazonu, ja sam prirodna. Vidi čibulje ovdje. Ama, Makse, pa nije ovo klip o meni, nego o tebi. Voli se na šta ti ličiš. Vidi čibulje. Znači, šta imamo od aparature sa oliva.rs stiglo juče? Na oliva.rs možete da kupite kozmetiku, šminku, preparate za kosu, za kožu, za ljubimce, za bobije, važno. I također možete kupiti sapap vitamine, multivitamin i vitamin... A? Daj mi. O, sad si bre jela, bre. Samo jedan, daj mi još jedan. Ne može. Imamo ovaj fenomenalni puder koji se stavlja... Ajde, ne pravi se, znaš sve sigurno. Znači ja mu ništa neću govorit gdje šta ide. A koliko si ti sigurna u mene da ja znam? Nisi kaj... sigurna. Imam ovu ovdje... guzu. Pošto je ovo štrokavo i kako se zove kontan da si to već dodirivala lice, da, da, i zato štrokavo. Ja mislim da puder ide na to, okej, okej. Dobro, nemoj previše da stavljaš. Čekaj, da vidimo. Da malo, dosta, Bogdane, jebote. Evo, puder, dobro. Jesi lud. Pusti me, jesi rekla da nećeš da mi govoriš šta treba i kako, pusti me da te ulepšam. Pazi da mi ne... Aaaa, da mi ne spadne na majicu. Neće, ne brini se. Da, da, da. E, ali ne stavlja se tako? Aj, čekaj da ti pomogu. Hoćeš da ćutiš? Tako, tako skloni usta da ti stavim svuda. Nemoj mi samo preko piercinga. A ja ne ide na piercing. Zatvori oči. Zatvori oči. Odlično, odlično. Okej. Ma, prelepo. Ljubavi, pa sijaš, glej. Već sam ti dao neke ovdje konture. Čekaj, moram... Znaš kako će ti smijet ljudi, jer ne stavljaš kako treba. Čekaj, ti sad ja malo tu još to razbroja. Jel uši treba? Ne, ne, ne. E, što preko obrva? Pa lakše mi je da ne moram da izbjegam. Ovdje imam malo fale tu. E, tako si treba sve vrijeme. Tako si stavlja. A ne toliko jako. Daj imamo, daj imamo. Jeve ti, kao si Kinez. Od sad te zovem Lee Moon. Ovo vam je inače devojke šminka za venčanje ili maturu. Tako da... Večernji izlaz je. Ovo mukneš ti, pa ja vajda prezentujem. Sljedeće sa čime ćemo početi je maskara. Maskara ide posljednja. Odeš ti da se pregleda, da se razgovaraš samo da ti ne bi sad šamarom skinuo sve to sa faci. Dobro, dobro, ajde. Ovo je neki proizvod i ne znaš šta je ovo. Dobro. Ovo mi znaje kao da ću ja malo... Malo puhni sa četkice ovako. Malo puhneš sa četkice. Pa ništa nije. Nemoj mi na te šminku da mi treseš. Da, da, da. Da, da, da izrazimo te jabučice. Gledaj kako ti izražavam jabučice, kao si Snežana. Samo ti fali patuljici, doduše mene je kao patuljko. Tako da, da. Da zurmenimo bradavice, da dođu do bradavice. Reći jabuče. O čemu ti razmišljaš, alo? Ne, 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 fali mi ovdje još malo rumenila. Tu, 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 da ti... Da ti dođe ova jabučica do izražaja, da devojke polude kad te vide. Kako ona može da ima tako dobre konture? E, e, tako, nasmij si, nasmij si. Tako, tako, da jabučica... Oh! Bogdane, ti si baš bukvalno shvatio te jabučice. E, volej to! Znači, ka... Prebio. Fali mi... Uuu, da ti zarumenim oči, odlično. U, čekaj, zaboravila sam ti donijeti četkicu za sjenu.
Pa jebote četkica za sjenu! Kako da radim bez četkice za sjenu? Šta radim s ovim? Ti me mažiš oči. Dobro, a šta? Pa da, mažiš to. Imamo ovo, malo ćemo uzeti ovdje da ga zasjenimo. Daj, vidi šta si mi napravio! A tako ne treba? Ne treba, nemoj da stišćeš toliko! Aha, ja treba puhnem. Evo, pljuvat puhne. Znamo ko ovdje pljuje. Čekaj, zažmuri, tako je. Fenomeno, nemoj da otvaraš oči, alo! Alo! Znači, ja bih tebe pitao da ideš sa mnom na maturu, da te vidim ovako namontirano, znaš? Nežno. Ne gledaš? Nisam. Da, to mi je fajno. Izgledaš kao princeza iz nekog crtaća, ma. Gledam kao da imam... Što? Vidim ja u čemu fora, fali ovdje šalu. Kao da imam šljive neke. Wow, fenomenalno. Tamno ti je za konture, a svjetlo ti je ispod očiju. Okej, da. Ali budući da si ti meni rumenila ovoliko stavio. Ne znaš ti. Znam šta je ovo, da, gledao sam danas. Zajebavaš me? Ne. Gledao stvarno. Majke, ja sam teo da bude iskustvo autentično. Gledamo. Okej. Ne, sve ti volim da ne pogledam. Pošto će biti zvarno velika što je tako pogrešio. Ja bože gori od ovog. Ajde, nemoj ti da... Ja mislim da je sve ovo jedna velika greška. Hvala, došla si kod majstora sa razlogom. Da. Znaš kako sam ti napravio spoj ovdje način. Znaš kad se preklapa tama, tačno je svita. Žuti balon. Indijanci mi sabite. Ja mislim... Ali čekaj, pa i to se mora ovako. A ti znaš. Da, ne možeš ostaviti. Ajde, pusti ti samo. Znači, stvarno mislim da bi mogla se kandidovati za sljedećeg poglavnicu. Da. Ups. Kako dolazi da izraža? To je to, okej. Najmi druga strana. Da. Čekaj još malo ovdje. Pogledaj to. Wow, znači jabučice ti dolaze do izražaja u maksiju da naletiš na ovo. Prvo bi ovo uzeo i kako zove. Doduše možda više ovo posjeća na ono otrovno što je Snežana pojela. Slušaj ti mene, znači ovo ovdje sve... Ajde slušaj ovako. Ovo ovdje sve... Hoćeš ja da se smiriš? Znači, ovdje svjetlo ti čini da ti tvoje tamne, smaragdne oči dođu do izražaja. Pogledaj koliko ti u stvari sijaš sad. Oči, kad pogledaš nekoga, prvo će vidjeti oči. Misliš? Da. Ja svoje oči ne vidim. Što je ovo? Eyeliner, bravo! Čekaj, zamišljam oblik koji bih mogao da ti ovdje napravim. A gledao sam ovo stvarno kako radi, gledao. Okej. Znači, to treba da ide ovdje, da ja nacrtam, jel tako, put. Ovako, fenomenalno. Dajmoj ti da otvoraš oči pa kvariš mi konturu! Nije to kontura. Aj čuti! Šta radiš, to pauka mi crtaš? Ne. I ovdje treba na kraju da... Pogledaj mene. Znači, isti Harry Potter. Odlično. Da pogledam. Ne možda pogledat! Vidjet ćuš na kraju. Okej. Čekaj, fali mi malo ovdje. To je to, tako i ovdje se izokreni, tako je, bravo, okej. Okej. Šta si napravio? Znači ja mislim da si spremna da se biješ protiv Batmana. Imao sam 5 iz likovno, čisto se pohvalim. Gledao sam Branko Babića kako radi ovo. Možda će svaka devika ti zavidi na obrvu. Dream, poleve. Da, kao Karađorđe. A te i fali ovdje, bukvalno gledam ti u ove obrve, jadna, ono, fali ti da ti neko popuni ovo. Tebi je trebao neko u životu kao što sam ja. Da mi bole? Joj. Wow. Ovako je Angelina Jolie stavljala, kunam se. Da. Kunem ti se izgledaš ko milion dolara. A mora da ovdje se napravi dobar presek. Da to ne bi izgledalo fake. Tako ti napunim usta. Polako. Tako, tvoj. Sad ovako? Ne, moram i ovdje staviti. A usrala si mi proces, pa ne mogu. Jebote. Okej, mislim da se pretjerao. Nisam. Okej, ne moraš mi ono do grla stavljati to.
Dobar je. Da, finiširamo ovo. Još samo da opereš zube, ti ne smrdi iz usta. Ovo će učiniti tvoje trepavice toliko punijim, toliko sjajnim, toliko lepim. Znači, kad trepneš, ima da oduvaš sve muškarce sa nogu. Da. Nemoj me ubasti u oko. Pa nemoj da trepčeš! Pa kako da radim? Ajde, prekini da pomeraš glavu. Prekini da me pljuješ! Pa pusti mi ruku! Anja, molim te se saberi! Pa ne mogu da radim! Pa modeli za šminku su profesionalni! Dobro. Ti nisi normalna, apsolutno! Dobro. Kako zamišljaš da te učinim zvezdom? Kako zamišljaš da imaš 500.000 pregleda na YouTube-u? Dobro, i lajkova na Instagramu? Pa ne mogu ovako da radim! Ajde. Treba budeš glumit jednog dana, pevačica! Pevačica, najjače! 100.000 lajkova izbacujemo našu zajedničku pesmu. Wow, draga, izgledaš fenomenalno, znači revije nisu spremne za ovaj look, a niste ni vi. Predstavljam vam Anjin novi izgled. Wow, opa, ljudi, ovo nije Goldenito, ovo je Anja Ba. Ako je ne prepoznajete, to je ono, prelepo. Pogledajte ove konture, pogledajte ovo ovde, odradili smo fenomenalno konturisanje. Usne tako izgledaju kao jagodice, bobice, marš. Ovde imamo pegice, sam ju uradio, laž. Mogu bih pegice da ti dodam. Wow! Wow, kao da kubu imam. Obrve ima kao Karađorđe, spremna je da pokrene prvi srpski ustanak. Tako da svaka je čas, prelepo. Od mene, 10 od 10. Od mene, 1. Ma ti si bre debil. To je bilo to za ovaj video, nadam se da vam se svidao Anjin look koji smo završili. Znači wow. Lajkujte video ako se ide, ako nije. Subscribeujte se, postavite član unuka najjače institucije na Balkanu. A mi se vidimo u sljedećem klipu, u videu. Vidimo, čao! Ej, ljubi kameru! Kako si zadovoljna svojim izgledom od 1 do 10? 1. Kako si zadovoljna svojim izgledom od 1 do 10?